Cijelu noć sam učio kako bih popravio ocenu iz matematike. Ima da dobijem najbolji rezultat do sada. Onda ću napokon smeti da igram igrice. Uspeo sam. Siguran sam da ću dobiti dobru ocenu. A šta si dobio kao rešenje u trećem? 23, a ti? Isto. Šta si ti dobio kao rešenje, Pipi? 48. Ma nema veze. Siguran sam da si sve ostalo dobro uradio. Šta ako mi to nije jedina greška? A šta ako sam puno grešio? Možda mi baš taj jedan zadatak promeni ocenu. Moram da ga ispravim pre nego što profesor pregleda. Nema nikoga. Brzo ću zgrabiti svoj kontrolni. Pažljivo. Pažljivo. Nema nikoga. Sad brzo da ispravim. Čekaj, šta? Pa ovo je Ćurijev test. Zgrabio sam pogrešan. Moram da se vratim po moj. Bolje bi bilo da je ovo... Ne, pa ovo je Gudijev kontrolni. Opet sam pogrešio. Možda još uvek nije kasno. Pipi, šta ćeš ti ovde? Pa vidite, zaboravio sam olovku. Nemoj se zadržavati više. Pronađi je i idi kući. Da, profesore. O, ne. Pregledao sam vaše kontrolne. Sada ćete ih videti. Vrlo dobro ste uradili. Dobili ste 5 minus. Šta? Kako? Obojica ste imali po jednu grešku. Inače bi bila 5. Moram tebi da kažem, Pipi, svaka čast. Čista 5. Nisi imao ni jednu grešku. Bravo! Hvala. Svaka čast, Pipi. Uspeo si. Da ni vi niste igrali igrice celu noć pred kontrolni, bili biste kao ja. Pišite nam u komentarima u kojim školskim temama biste voljeli da vidite naše drugare. A pogledajte i naš prethodni video. I vidimo se u sledećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show.